svog trenera, veru svoje drugove. Kada to napravite, sve je moguće. Najveći sportski uspeh za Zorana Đorđevića je osvajanje titula šampiona Južne Azije sa selekcijom Bangladeša. Pet utakmica, 2010. godina, pet pobjeda, gol razlika 13-0, bez primljenog gola. Svojim najvećim neuspehom smatra to što nije izabran za selektora Srbije pre nekoliko godina. Uprkos tome, naša reprezentacija mu je na prvom mestu i prognozira joj veliki uspeh. Upamtite, znači, završava se svetsko prvenstvo, Srbije šampion sveta. Zagonetno kaže da je sada na svetskom prvenstvu u ulozi savjetnika jedne poznate reprezentacije. Evo meni i fudbalske lopte, i to ove lopte sa kojom će danas početi svetsko prvenstvo. Sa mnom ovde, zadovoljstvo mi je da pozdravim kolegu sportskog novinara, dugogodišnjeg komentatora, evo naša, izvolite, Nenada Pavlovića. Čuli smo Zorana Đorđevića, što se Pirota tiče i fudbala, nismo se nešto proslavili poslednje godine. Pa dobro, nismo. Radnički je pre dve godine ušao u prvu ligu. Ove godine ispao kako je ispao, neću to da komentarišem više. Inače, Zoran Đorđević je interesantan lik, radio u interesantnim zemljama, napravio interesantne rezultate i ja naravno pozdravljam sve ono što je on ostvario u fudbalu, a o Kariju Pešiću ne treba trošiti reči. Malo čas smo čuli, Zoran reče, nakon završetka svetskog prvenstva, Srbija je šampion sveta, ali s obzirom da ti nešto imaš dugogodišnje iskustvo, pre svega sportskog novinara, kakve su tvoje prognoze? Pa dobro, to je Zoranova želja. To je naravno želja moja i tvoja i moja. To je želja svih ljudi koji žive u Srbiji. Ima 6 miliona selektora. Međutim, treba realno gledati na sve ono što se događa na ovom planetarnom, kako ti reče malo pre, događaju, s obzirom na to da ima veoma jakih reprezentacije. Ja bih rekao da će ove godine na svetskom prvenstvu fudbal iskoračiti ne samo zbog one kontrole koje će sudije imati, već i zbog taktike, načina igranja i tako dalje. Kad ovo kažem, mislim pre svega, moj kandidat broj 1 je Brazil, da je većina brazilskih fudbalera poprimila evropski način igranja. Brazilci su nekad igrali lepo za oko, a sad, boga mi, znaju da igraju čvrsto, znaju da igraju snažno. Fudbal je postao igra u kojoj se sa 2-3 dodira osvaja prostor. Tako da, evo, već sam rekao ko je ne moj favorit. Favorit moj je Srbija, naravno, negde u duši tako želim, ali po kvalitetu mislim da je Brazil kandidat broj 1. U Evropi ima nekoliko reprezentacija, Belgija će biti, ne bih rekao prijatno iznenađenje, ali će igrati dobro. Francuzi uvek imaju snažnu ekipu. Italijani uvek igraju 0-0, 1-0 na penale pa stignu do polufinala. Nemci, kako ste malo pre rekla, fudbal je igra u kojoj na kraju pobeđuju Nemci. Ja ne znam da li će ovog puta pobediti i da ne nabrajem. Tu je Argentina, naravno. I ono što mislim da može da se dogodi, to je da neko iznenadi od afričkih timova, s obzirom da ja procenjujem da je Afrika budućnost fudbala i da su mnogi afrički fudbaleri već zauzeli značajna mesta u skupim evropskim ekipama. Ono što je do sada uradio samo Radomir Antić, imam utisak da je Krstajić na putu da uradi. Mi gledamo utakmice naših fudbalera kada igraju za svoje klubove. Manchester ne može bez Matića i da ne nabrajam dalje. E sad, kad dođu u reprezentaciju, to je nešto drugačije. Krstajić bi trebala, neću naravno nikome soliti pamet, da ono što naši igraju u klubovima pokuša da ne menja njihov način igre i da to sublimira i da napravi upravo takvu igru. Igru u kojoj će Sergej, koji sad košta preko 100 miliona, Kolarov, Ivanović, enoga Milenković preko 30 miliona i tako dalje, na kraju krajeva svih 11 igraju negde u Evropi. Da te njihove navike i uloge koje imaju tamo pokuša da primeni ovde i da to bude neka naša nova srpsko-evropska igra, uvali sam našao termin. E pa nešto, hvala puno. Mi očekujemo i navijamo da naše neke idu što dalje i stignu, znači negde makar do polufinala, pa ako ne i do finala. Ja sam zadovoljan da prođemo grupu. Prvo
da ovo sa Kostarikom malo znamo o njima, da njih dobijemo, pa da dobijemo posle i sledeću i naravno s Brazilom da igramo nerešeno i eto nas dalje. Hvala najljepše nešto na razgovoru. Kažu da se žene najbolje provode kad je svetsko prvenstvo u fudbalu zato što onda mogu da idu negde dok muževi gledaju fudbal. Što se mene tiče, Sanja, kod mene obrnuta situacija u kući, ja gledam fudbal, a muž ide iz kuće. Eto toliko, a mi isto navijamo. Isto smo u košu, Majo, hvala. Hvala tebi i tvom sagovorniku. Posle sporta razgovaramo i o filmu danas.